Naša Marina nam je pripremila neke savete za kupatilo. Mislim, nisu saveti za kupatilo, kako da ulepšamo kupatilo, jer nekako njega zapostavimo. To nam je deo kuće gde je to tako. Jeste, da. Pločice, nekako tu se sređujemo. Uopšte ne obraćamo pažnju da stvarno to može biti jedan kutak koji je lep. Jer generalno dosta vremena provodimo u kupatilo. Pa većina, ne baš svi da ti kaže. Ali i da. Jeste, da. I što da nam ne bude lepo. Što da ne bude. Marina je tu zato da nam pokaže. Hajde, Marina. Da. Ovako, šta pravimo? Za početak, imate svi u kupatilu silnu ovu neku hemiju koju koristite za ulepšavanje, što je logično, i ona nam stoji po policama, pa nekako jedno gore, jedno dole, pravi neredne, izgleda to baš kako treba. I stari flašica i svega tu ima, da. Svega i svačega i sve ti treba za nešto. E sad, možete da uzmete ovako jednu najobičniju kutiju i ima i da se kupete ukrasne kutije za kupatilo, ali mi sad pokazujemo kako može vrlo lako da se napravi dekorativna kutija, tako što običnu kutiju, kartonsku, može i neka od cipela, oblepimo ovim nekim kanapom lepim ukrasnim. Znači, idemo skroz okolo. Može lepak, da ne lepim sada, ali generalno idete oko kutije, oko kutije. Znači, prvo bi stavila lepak, pa onda preko njega. Da, mislim, mogu i da pokažem, ali mislim da nema potrebe. Nema potrebe, imaš gotov. Svi znaju, da. Ali može biti i onaj deblji, možda kanap. Da, s debljim je lakše, jer manje će vam trebati krugova da napravite, ali može i sa ovim. I ovo je fora da se jedna jastučnica, nekako i ne koristite, ili možete i da kupite neku lepu, okrenete ovako na opačke. Da vam pokažem. Imam baš dve, tri koje ima rajcvrčlus više, ne valja. Eto, za to, na primjer, odlično. I onda ovako okrenete i napravite u stvari navlaku za kutiju. I sad zamisli da ti je ovde kanap, ovde ta navlaka i baš onako lepo dekorativno izgleda. Super. Da, evo imamo ovu jednu gotovu. Tu je deblji kanap i isto je jastučnica. I sad možemo sve te stvari da potrpamo. I to nam je... I lepše izgleda kada je sve na jednom. Pa nekako je uredljivije. Uredljivije, slažem se. I meni se sviđa. Dobro. Eto, to nam je jedan savet. Drugi savet, ako hoćemo već da nam lepše izgleda kupatilo, je da stavimo neku veštačku cveće. Nije loše, ali tako? Nije. Onako malo obogatimo prostor. Možete da napravite jednu vazu uz pomoć ovog od ubrusa. Ovo mi se sviđa. Da, i meni je to skroz okej. Mislim, ne ubrus, nego to što će napraviti, kako sam videla. Iskoristite ili možete ove od kineskih štapića, ili možete ono za ražnjiće isto štapići. I lepite, opet uzmete neki lepak, lepite okolo. Ovako. I onda slažeš jedan pored drugog. Da, jedan po jedan. Mislim, može se napravi dno. Samo gledajte da su vam u istoj ravni, jer posao da može lepo da stoji. To je bitno, da je u ovom jednom dijelu istoj ravni. A onda se ovde... Dno. Dno, a onda se ovde gore samo namesti. I tako idete jedan po jedan. I kada završite... Sve do kraja. Da, onda imate ovako vaze. Koje su slatke, jel da? Ej, meni su baš slatke. Da, jes. Staviš negdje u kupatilu, super. Ja sam imao dole. Mogu ovu da nosim, sviđa mi se. Sve ćemo, ponećemo i ovu kutiju. Ajde. Da tamo okitimo ovo naše kupatilo, da ovo sredimo. Ajde. Ko? Sljedeći savjet nam je. Ovaj deo... Iza WC šolje, on je obično nekako prazan, tu su pločice i ništa se ne dešava. Možemo da iskoristimo, naravno ćete kod male kupatila. I ništa se ne dešava. Nema ništa, ne iskoristi ni prostor. Tako je. Možete da uzmete merdevine, ovako neke, i da stavite iza. Mogu da budu merdevine koje vam regularno stoje u kući, ako vam treba negdje da se popnete. A nemate gdje da ih držite? Da, stavite ih tu. I onda na kutije neke, mi imamo ove ukrasne, možete i na neke obične vi sami, stavite ovako kukje. A, dobra fora, ovako ovo je tu kukice. Da, dobro. I lepo zakačite. Evo, jedno ćemo ovdje. Dobro. I jedno ćemo ovdje. Ajde sad sedi, majke, ti na ovo. Da, ne znam da li ima malo prenisko. Malo misli da ću da udaraš glavom u ovo. Pa nije, okej. Mislim, ne smeta. Pa
ima oni koji se zavale na WC šolje. Otko znam, jel da, kažu. Pa ne znam, ja se ne zavaljujem na WC šolju, ja normalno sedim. U svakom slučaju, ako vam je to prenisko, vi podignite gore, eto, to je to. Da, možete i onda sad opet ovde ubacite ili ovo, ili ove neke stvari. I tako. Pa lepo je. Jeste, lepo je. Da, imamo još jedan dodatni ovaj WC savet. Još jedan WC savet. A WC savet je vezan za stolicu. Ako imate neku koju ne koristite, koja vam višak, stara i ostalo. Pa šta, probuš u rupu na stolici pa... Uzmiš kantu i gotovo, praktično. Može, nisam to mislila, ali može. A ovaj moj savjet, treba će mi Vesa kao naš pomoćnik. Veso, oj Veso. Izbavi svake situacije. Stolicu lepo ovako okrenete na opačke. Da. I zakačite i onda dobijete gde ćeš. Jel znaš gde ćeš? Hoćeš da je pomogneš? Hoću, ajde. Hoću, vrlo rada sam. Pa vidim da ono, ne želiš da je pomogneš. Znači, ovdje su u stvari dve rupe, ali tako probušene, Veso? Da. Čekaj, čekaj, stavi tamo. Na stolici ovdje, tamo gde vidite. Da, na stolici, na ovim daskama. Nije rupa na sredini, ono što sam ja mislila. Veliki šraf, koji su dva velika šrafa. To je to. Dva šrafa. Hvala, Veso. Stolica na opačke. I opet to postaje jedna polica. A kao polica isto? Pa da. A simpatično isto, da? Jeste, i meni. Jel li je lepše ovako? Kamerina to sredi. Lepše, lepše, kupatilo odmah. Jeste, možemo i ovo.